Nemo šta kaže Šurp? Ne, ovako sam napravio scenu, dobro je ovako. Brate Vito! Pa kako si, doktore? Pa se radi, Da li Devita? Šta neće liči na Devita, brate, kad pogledaš malo, brate, liči. Evo, nije loše. Gdje su ti stvari, čovječe, idemo u Budvu. Brati, kakve stvari, kupit ćemo sve dole, veruj. Kupit ćemo, može, dogovoreno, brate. Vamo sam parkirao. Pa reci mi za nastupe i to, brate, znaš, kad nastupaš? Brati, radi se sutra. A ne kapiram samo koji je moment njemu bio u glavi da je u fazonu haha, sad ću napraviti najjači kontent, odveo sam Devita na more i kao ono fake Devita. Sutra već smo u Vodicama, radi se svaki dan. Danas blejimo, danas nećeš Danas sam sa tobom, brate, samo... Obezbeđenje ovde i našeg vozača, mislim oni neće da se snimaju. Druže, imaš beli krov u kolima, kako obezbeđenje, buraz, treba te brane od ovog interijera, burazeru. Kao obezbeđenje treba od interijera da ga brani, nije od čega drugog ljubi ga, brat. Oni ti nisu realno kao celebrity, kao ti ja, razumeš? Oni se ne eksponiraju javno, nego oni su... Dobar je vozač, dobro vozač. Da, oni su onako iza, kako se to kaže? A fora je kod Goldenita što ne razmišlja brzo i onda nikad nije smešan i nikad ne može da baci dobru foru u trenutku. Nego samo se oslanja na one druge šta će da uradi. Iza scene? Da, baš to. Tu smo ljudi, kao što vidite, ne znam ja gdje, imamo još... Ne, ozbiljno flexuju te, bravo. Ovo onaj BlaBlaCar. Vidite... Renault Megane RS. Ne znam ja gdje, imamo još 267 km. Šta je ovo, Devitovi rođaci. Eto šta pričam, izvini. Dobro, for. Čekaj, pozovem Devita pravog, brat. A možda radi sa, šta je, nedelja večer, ma radi sa. Pa jebeš u mater. Možda, čekaj, možda se javi. Čekaj, da je. Javi se, Devito, javi se! Sad ću mu pošljem poruku da ipak neću snimam pesmu sa njim. Čija? Tera, moramo da pokažemo Devitu šta je rekao Goldenito za njega, da vidimo da započnemo novu dramu, brate, realno. Zamisli to, brate, koji bi gaz bio. Ne, brate, sprdan sam malo. To je ovo Devitovi rođaci. Eto šta pričam, izvini, brate, sprdan sam malo. Ne, ovdje ga masakrirao. Tako da malo nas je zadesila kiša u sred avgusta, što je baš čudno. Evo ga, napravili smo ljudi jednu pauzu, uglavnom, vidite, tu je Clio, tu je i Devitovo obezbeđenje, a Devito je stao da piša, evo te, moguće ovo. Ovo još nikad niste vidjeli ranije, kada Devito piša, ne veze, ajde to je. Ne, poleštena Tera, koliko je. Da, inače ne piša Devito, brat. Da, Devito ne piša, on drka. Ne piša, da. Ljudi moji, znači... On samo drka u veće šolje, brate. Od kako je došao Devito, niko ne veruje da je to Devito, svi su oduševljeni, to je to, tako da, to je to. Koja ne veruje? Jaj, moram. Koja ne veruje, ovaj deda u plavom kačketu, ono se izložio najviše. A? Ovaj deda u plavom kačketu se izložio najviše. Gle bre, evo ga koje pečurke, sibirska noć jebot. Svi jedemo, Devica i ja, tako da tu... Ovo bre, tvoja kafana bre, pečurka, ti si ovdje bio. Nije be, vat. Security, tako da vagam. Ovo kod šalet. Važi, nije problem nikak. Može tu, a? Pa šta radi? Sedi Devic slobodno. Gle Čiča se faktura. Gle Čile, te bra što mu nije jasno, brat. Čile kalkuliše ko na riba burz na mimu, brat. Jel mislite da će Čile da snimi sad pesmu sa Devitom, brat? Da. Čile, brate, radi fit. Devito fit Čile. A misli, brate, dođe se. Strašno, brate. Ne, zgrano se, Čile se zgrano. Samo zamisli, dođeš, popiješ kafu ujutru, brate, možda da ide nešto radi posle sa stokom, ono, i sednete lik s Fantonkom i Goldenito, brate, sa stokom. Ja mislim da je deda umro, brate.
To sam se probudio. Poznata ličnost. Poznata ličnost. Šta kažeš ti? Nemojte ga vređati samo ono. Zato što sam ja njegov bez... Si čuo šta je rekao za Čile? Šta je rekao Čile? Kaže, ovih poznata ličnost, ma isti mi kurac. Sad idemo napravimo kako je plješka. Pa da ne ide, evo. On neće poznati ličnost. Poznata ličnost. Poznata ličnost. Isti mi je kurac. Je kurac. Nemojte ga vređati samo ono. Evo, 8 ujutru, brate, na 9. pivu. Nije, nemojte, on je poznati pevač. Ne voli buku kad jede i to tako da ako može samo malo. Pa ne mogu kad ja ide peva, ne Malo će mala bre u Evropu da šalješ. Užas koja neprijatnost je, bro, ono baš... Strašno, pa Ono, je. try not to cringe challenge dok gledaš ovaj klip. na kurac pošalj. Na televizor baci ovo. Ajde pevaj. Ja ne idem peva. Možete, ako znate da pevate, on je pevač, možete zajedno. Da, ti je ta pevača bio maska. Jebote Bog. Skini ta govna. Skini ta govna. Beri, Sane. Ti su tebe oči zelene kusove, ti si zeva. Meni zelene, nisu mi kisova, nego plave su. Možda ću gradio ne, na plan. Devito je ljudi preživeo. A lik pokušava da napravi novi meme Tevra kao što je ono napravio, a napravili su meme Tevra i isprozivali ga zašto je lik spalio pesmu i sad pokušava, brate, da ponovi meme da ljudi opet kače na TikToku kako je on kao ha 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 peva pesmu. Gšurp? Hvala, bratski, za solistički I ko je neprijatnost, gledajte ga neprijatnost. Neprijatnost overload. Bravo, bravo, bravo. Kao što vidite. A što baš njih dvojica? Znači, ono, Bogdanović vidio sam me kače na story, to što... Stvarno, kače tvoju muziku? A Jokića gotovo ovako, ono... I Budva, tačnije sad ćete vidjeti u krivini, valjda, nemam pojma kad ćete vidjeti. Vaš brat je uzeo da vozi posljednjih 10 km. Pa Goldi, gdje si bio proteklih 350? Pogledajte ljudi sa vaše desne strane da vam pogasim svetlo da lepo vidite. Prelep grad, Budva, ljudi moji, stigli smo tako da sad vam... Koliko dosadan klip Tevra, ja sam još premoto 25 minuta klipa, brate. Idete neki klub nešto, ne? Evo, neprijatne interakcije Tevra sa ljudima na ulici. Da vidim. Ovo mora da vidimo. Izvinjavam se, evo vam treba prevoz. Idete neki klub nešto, ne? Čemu? Mogli ste se s Devitom voziti, ali nema veze. Ja, druga ispala, slušaj, treća sve. Druga ispala. Bila i prevoz. Čudi me. Nije prvo. Izvinjavam se, vam treba prevoz samo dok idete. Aha, ovo strankinja neki. Engleskom. Ništa. Excuse me girl. Excuse me. Ništa, koliko. Kako izgleda ova Tevra građana top, gle ovo. Aha. Gle, urađene sise, ruke, top. Kako ne znaju ko je Devito, evo te. Jebi ga. Ste svaki ćemo akt, bejak. Izvinjavam se, vam treba prevoz. Ma treba. Čudo Devito u Renault Clio te po. Šta da radim? Ne znam. Bolje idemo onda kod tebe u apartman ako nema riba, brate. Ajde, sredit ćemo tamo nešto. Da pokušam još jednom. Još jednom im dosta, jel? Ok, za sljedeće ribe nam treba ljudi, ja mislim, 5 sekundi. 4, 3, ove su malo buckaste, jel ti voliš takve, znaš? Možeš piti. Izvinjavam se, jel treba vama prevoz slučajno? Ove ni ne odgovaraju ljubih, brat. Ne može. Nevjerovatno ljudi šta se ovo dešava. Dobro, ova je sama, izgledat će kao da hoćemo da je kidnapujemo, tako da idemo lagano ljudi do apartmana, nećemo je kidnapovati. Izvoli. Hvala ti. Klima si već uključio, dobro je da, znaš. Dobro je, nije loše. Za mene i kamermana, mi ćemo ovdje snimati daily 5 dana. Lako do... Vidimo i ulice u glavu, brate. Bože, sad ovo izgleda kao da je zasrano, jebot.
Brat napravio deči. Ne, moram da mu dam lovu za boks meč, te bra, da ne ide po ovakvim apartmanima, buraz. Ne može youtuber, buraz, od 1.000.000 subscribera skoro da ide u ovakav apartman, te bra. Stvarno moram da ga poguram malo s 50.000, da mu malo popravim iskustvo na moru, brate. Što nije rekao, jebote, da on meni rekao, bako, ja idem u apartman od 2 kvadrata sa zasranom veće šoljom, pa ja bi mu dao 10k ovako čisto, bez boks meča, bez ičega, bez uslova, jebote. Može samo i pošalje sestru malo, da ga rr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 
pizde, a ja ga rentam. To je tužna story time. Napravit ću ja sebi apartmane nekad u budućnosti. Posjetite nas. Mislim ljudi da izgledam ko pecaroš s ovim kačketom, ali nema veze. Čisto da me masa ono ne bi prepoznalo u klubu i sve to, teže će me prepoznati. Jače. Znati, imamo ovdje i privatan parking što je brutalno, ali sad idemo ljudi u neki Buraz, ovdje Pepeljuga čeka, kuranti se. klub, vidjet ćemo i gde. Ja sam mislio crkva. Malo da vidimo, da izađemo negde, da se sprdamo s bratom. Ljudi, uglavnom tražimo sad parking za... Ja sad poručujemo ljudi piće. Ljudi, evo je Barbie! Ja sam vidio Barbie Afriku u klubu kad sam bio u Budvi i Tera nosila je neke brze cvaje robotske, neki outfit bila je dobra, majke mi Tera, pozdravio bih ja nju u klipu, vred. Našli smo je, sjećate se da sam vam rekao da ćemo se vidjeti za 2-3 dana, ali vidjeli smo se odmah prvi dan. Kako ti je? Brate, ona ne može pobegnuti od njega, brate, prvo rođavam pa ovdje Tera, gdje god ode, brate, on se pojavi. Žalost, ja je kao žao. Bako, tu imaš milione, pa opet streamuješ iz hodnika, dušo moja. Pa ovaj hodnik vratno veći od tvoje gajbe, brate. Hodnik 200 kvadrata. Šalim se, nećemo da nas pucaju kompleksi. Koji alkohol pije? Soko naranđe, ne? A Tera, smor što nije rekao da ga ubacimo u neki ozbiljniji separe, brate. Glupo mi ovako da snima da se blamira, brate. Trebalo mi javi, brate, završio bi mi. Brata koronu. Tu ti je kolega. Da verujem. Ne seri! Ljudi, ladno, u mom Ne seri! vlogu Anja Blau. Ne seri! Nisam mogao da verujem. Dobro se vozi Anja, a? A ko je ova tetka? Gle ovo, brate, šta je ovo, jebote? Ne znam. Ko je ovaj lik? Vidi kako on diže flašu za nju, vidio? I ko je ovaj lik? Ko je ovo? Daj bre, Goldenito, ekspozuj malo više da vidimo o kome se radi, bre. Ja ljudi kad sam vam rekao da su svi redom u Budvi nisam vas slagao, ali ovome se nisam nadao da ću da budem u istom izlasku sa mnogim ovim ljudima. To je to, živjeli. Ko je ova tetka, bre? Gle ovo! Ko je ovaj ovdje? Vidi! Alo! Ko je ovaj ovdje? Alo? Ko je ovaj ovdje? Ko su ovi napaljeni manijaci? Vidi ga ovi. Možda su konobari, jebate. Vidiš da su konobari, a? A vidiš da nosi flašu u ruci, jebote, da možda konobari. A ovaj drugi sipa. A možda se sapleo i pao u separe, brat. U separa. I sad čisti ovo što je palo, je. A? Brat iz Doboja, misliš da je to? Možda su pederi, ba, to pošto. Bravo, što je najče moguće. Ladno, u mom vlogu Anja Blau, ovo nisam mogao da verujem. Šta je ovo, dobro kaže. Prvi put se slaže sa Goldenitom, brate. Da, u crnoj majici je guta pogledom, brate. Brate, ozvojile mi se ruke, brate. Nije meni sve jedno i dalje, a? Polako, prebolet ću ja. Ne daj se, brate. Ostaću jak. Hejteri, pušite ga. Ja, daj, molim te da me prođe ova depra, da pogledam Goldenitove interakcije sa ribama na ulici. Zoomiraj da vidimo jesu im dlakave noge. Čekaj da time outujemo guha. Dođi na Discord, retarde.
Di to je, bre. Ta tetka ti Nataša Zortić. Ko je Nataša Zortić? Evo to Ne Zorić. znam. Nataša Zorić. Evo je. Ma nije bre ovo neka bre... Alo. Zortić onda, možda. Čekaj, otići ću na Anjen profil i vidjet ću koga prati. Sigurno su za... Nemoguće da su istom se pareo, a da se ne prate. No. What the fuck, zapratila Bobana Rajovića. Au. Evo sad! Gdje koga se je zapratila, brate? Šta je ovo? Ovo se neki likovi. Halo, bre, ko su ovi likovi koje prati? Halo! Burazeru. Boban Rajović. Nikolarn. Au, brate, njega sam vidio sad pre neki dan, ubiću ga. To se samo tučo može rešiti. Stefan Vulović. Astrologer. Owner of Bit astrologer. Elite. Consultancy for Crypto. Izgleda da Anja ulazi u kripto tradovanje, čime zapratilo. Ljudi, jel mislite da je ovaj lik... ljudi, jel mislite da je zapratila ovog lika zato što hoće da uđe u kripto trading? Šta mislite, ljudi? Možda. Ja mislim, meni to ima smisla, bre. Čekaj, da, gršurp da završimo, da. Neće možda se sisa, ali neće da pravim probleme. Nisam... Možda i pametnije. Neko će reći možda se sisa. Ispoštavao si me na zreću, brate, što smo intervju napravili za Bancije koji španski sija. Da, to nema problema. Ali, brate, ne znam, znaš, ne mogu, nisam... Možda i pametnije. Neko će reći možda... Šta? Zašto mi ljudi tu ubeđuju? Su se slikali ove devojke i to kažem, pa šta ja imam s tim? I ovi što više brzo, šta ću, znači ispred kluba tu, moj brat Devito i ja izašli smo, što nisam znao više brzo, šta ću, masa meni prilazi kao, ne, Anja, i ovi što su se slikali ove devojke i to kažem, pa šta ja imam s tim? Šta mislim, sam trebao da je dam ružu? Zašto mi ljudi tu ubeđuju, brate? Brate, ništa ne smije da komentarišem, brate, ja sam dobar i sa bakom i evo sa tom. Što nije dao ružu, a bilo bi šmekarski da je dao ružu, majke mi buraz. Ali onda posle kaže na TikToku, trebalo je da udarim po dupetu. Buraz, ja bih stvarno voleo samo da vidim Goldenita koji udara Anju po dupetu, tebra i ona koja ga šotuje, brate. Znaš da bi Anja van šotovala Goldenita da je udario po dupetu, majke mi. Da, skot sam ja da ste vas dvojice dobre i to je sve Tu sam između dve vatre. Ispoštavao si me na zreću, brate, što smo intervju napravili za Bancije koji španski. Možda. Šta mislite, jel sam trebao da... Da dam Anje 2 ruže, sam trebao. Treba si. Usro sam. Trebalo je, devojke, nemojte ovo su svi nepismeni. Unutra je ona, nego sam se ja usro. Iskreno. Hoćeš mi umjesto tebe? Hoćeš mi umjesto tebe, rećemo A do neću tebe. ulaziti sad, znaš. Hoćeš mi da uđemo umjesto tebe? Šta da dati ružu? Da. Dosta šurpa, buraz, majke mi, Ne, ispravni i previše, mozak, brate, stvarno. previše, stvarno. Ispoštovao sam do koske, brate, znači, ajmo, brate.